Zobrazaj se, možeš da mu sjaviš ako želiš da izađeš. Je, pa pokaži broj. Nemoj. Onda će i odmah. Evo, javim se. Šta da mu se javim, Tijana? Da li si realna šta ti pričaš? Joksa dao broj. Evo to sad u live-u vidimo. Joksa deli brojeve, sad znam ko mene smije da dam broj. Gde idem? Ovi ga ti posle live-a pričaj s njim, pretpostavio sam da se često čuješ sa njim. Tako je. Se čuje da nije ni u memorizu. Respekt za Stevicu, respekt za Stevicu. Baš ono, svaka ti čast. Ne, veze, ja ću otići na ovu drugu. Ne moram. Evo, nek se javi, kaže da je s tobom, za live je dobro to da kaže i da se javi. Ne razumijem. To su ljudi rekli. Kontaš, šta može drugo da kaže, sem neku provokaciju ili nešto, šta drugo je, ja mogu da očekam od njega. Pričaj s njim posle, čujte se vas dvoje, časkajte malo. Lol. Eto, tu možeš da bereš auto. A hoćeš da... Pa ti si htjela da mu se javiš odmah, čao, Luka Silni, volim. Evo sad ću mu se javiti, jer sam se dobro znam. Ajde, zove ga. Zapravo si ga nazvala. E, halo. E, šta si me zvao? Pa, rekao si mi da treba da blejim, samo ti pitan kad hoćeš, koje vreme. Kad sam to rekla? Ha? Kad sam to rekla? Kad smo blejali. Kad? Na Zrću. A kad? Što kad, pa dajom pojma kad je bilo posljednji dan, smo pričali. Je pa bila kod nas? Ja nisam bila posljednji dan kod vas. Bila sam samo prvi dan kod ne, Renata. Ne, prvi je bio, nemam pojma ko je jedan bio. Prvi je bio on. Bila si bre, ili te bili? Ne znam, ja ne znam da sam to rekla. Jeste, pričali smo ti si bilo zvon kao iz Dublemo, ja rekao ajde, ja već ti u BG-u. I ovaj, sad gledajem nešto na kompu i ja sam sretio pitao Joksu za tvoj broj telefona. A, pa dobro. Pa te pitan kad hoćeš. Pa nemam vremena baš. Pa ti si meni ženo rekla da se ja tebi javim. Ja to nisam rekla, znači 100%. A ne bi ti se javio iz vedra neba 100%. A jeste, sad, našo sada mi se javim jedan ujutru. I kao slučajno se setio. Pa ne, sad si setio ovako, setio, a desilo se si javila tamo. Setio se zbog live-a. Jeli, evo? Šta? Gde si, šta radiš? Pa ništa, evo me... Hoći sad da bleš? Ne, evo, bukvalno sam tu sa Goldenitom, evo, snimamo live na Kiku. A, super, super, pozdravi celu familiju, pozdravi braću, sestru. Mamu, tatu, babu, cijelo porod. E, pa baš ti hvala. Ajde, čao. Ajde, živi bili. Samo živi bili. Kako laža neki. Kako me ne znaš da mora, mogli si ga ovdje ostaviti. E, ovdje ti je Bobaland. Nešto je krenuo da se prodere na kraju. Vidiš, tu ti je Bobaland. Ajde, ti jedna lepi si mi.